Krenulo se sa radovima vrlo ambiciozno, vidimo da je kompletno skinuta kompletna podloga i na asfaltu i na trotoarskim površinama. Urađena je nova podloga, novi tampon, međutim, prilikom ispitivanja tampona pokazatelji nisu bili dobri, što znači da tlo ispod tampona nije dobro, što naravno nije moglo se zna dok se podloga ne skine i iz razloga što želimo da ovi radovi budu na kvalitetan način izvedeni, s obzirom da se ovakva rekonstrukcija radi jedno možda u 20-30 godina, radovi su zaustavljeni i trenutno se čeka odgovor. To ste vi kao nadzor naložili da su To je zajednički stav, da. Izvođači i nas nadzora i naravno naručioca, odnosno gradske uprave kao investitora. Potrebne su za ovaj nastavak radova jedine saglasnosti, ta procedura je pokrenuta i očekujemo zaista da vrlo brzo se te proceduralne okolnosti okončaju i da se radovi nastave. Dakle, kada se budu radovi nastavili, opet će podloga kompletno biti skinuta, doradit će se, odnosno vršit će se zamena tla tamo gde je to potrebno i onda se vraća ovaj tampon i naravno radovi se nastavljaju onakvom dinamikom i onakvom ovim kako je to predviđeno projekt. Radi se kompletna rekonstrukcija javne rasvete, radi se trotoarske površine, kao što sam rekao, uredit se parking sa ove desne strane gledajući ka ulici Takovskoj. Kompletne površine sve do stambenih zgrada, bit će dakle puno behatona, bit će i zelenih površina i kompletna naravno rekonstrukcija kolovoza, tako da kažem, radovi su sveobuhvatni, rekonstrukcija ulice u potpunosti kompletna, vodovod je tu menjao svoju mrežu, još na pojedinim mestima se radi priključiti do pojedinačnih korisnika, Telekom će takođe postaviti svoje dodatne mreže i kablove, tako da kažem, ovakva rekonstrukcija će biti jedno, da kažemo, zaokružena investicija u potpunosti. Ugovoreni rok za kompletne radove je bio 80 kalendarskih dana. Naravno, sada ti radovi trenutno stoje, tako da taj rok će se za onoliko dana koliko radovi stoje biti produžen, ali, kažem, to su neki ugovoreni rokovi i očekujemo da nakon ove procedure koja je trenutno u toku se radovi nastavi da tamo negde možda do kraja juna, možda i ranije se bude gotovo. Samo da ponovimo, izvođač radova, iznos koji je odvojen iz budžeta. Izvođač je firma, vrednost radova je negde oko 20 miliona dinara. Znamo, to smo pominjali više puta, da su radovi, odnosno sam ugovor i sama procedura tenderska okončena prošle godine, krajem prošle godine, a sa radovima se krenulo na početku ove građevinske sezone.